Je li imaš ti nešto što si htjela da kažeš, a što nisi uspjela zato što sam ja brbljao? Ja si brbljao. Ovo je 4. epizoda starog dobrog podcasta koji snimamo ovdje u Ben Akibi. Danas se potukla neka dva starija gospodina ispred Akibe. Manji bio jači po mom mišljenju, ali nisu bile ne znam kakve batine. Ali naš današnji gost je svestrana umetnica, ona je muzičarka, glumica, od sljedeće sezone i voditeljka emisije 3 boje zvuka koja se emituje na RTS-u. Band naše današnje gošće se zove Kika Band, a ona se zove Kika Jovanović. Da. Dobro, ajde. Šta? Ne znam. Treba te pitam nešto. Nešto, da. Nešto lagano za početak razgovora. Jel veruješ u Boga? Da. Da, vrlo da. I sad sam se okrenula pravoslavlju i to mi je promenilo život. Ozbiljno? Nisi to očekivali, da. I baš on kao, lutilo kao. Šalim se. A vidiš, stvarno imaš Pa brojanicu. da, nisi. Loš ti je skener. Da. I na moju sreću od 3 boje zvuka je bio jedan band koji je ono baš kao... Hrišćanski band. Pa smo se lepo ispričali i značilo mi je. Šta si sad Čak pokazala? sam se malo i rasplaga, pa pokušala sam ovo, to sam juče naučila. Šta je to? To mi je fazon umjesto ovoga na koncertima da radim. Jevi ga. Ovo. Znaš kao. Pa kao krstači, kao, znaš. A to je krst? Pa vidiš, samo što ja imam ćevape, pa nije baš, ali vidiš. Šta je donji deo? A ovo je krst. Aha, to je krst. A ovo je učiteljice, nauči me pravo, znaš kao. Aha. Ne, to sam ja lupila. Ali eto, ima niko nama vizantijski mi tako tu peko. Šta? Ne znam, menjamo temu, ono. Nije, znaš što je mene zanimljivo? Što popovi baš dobro pevaju. Jebote. Pa Nikad nisam razmišljao da su oni u stvari performeri. Da su pevači. Pa je na šta, tebi je ceo teatar nastao iz služenja Bogu, odnosno iz tih radnji. Sad, da li je to vezano za lupam Izraelic, sve to kako su oni započeli od tih nekih različitih formi crkava, kako su uopšte crkve nastale, ali ceo taj obred, tebi je u stvari pozorište nastalo iz obreda. Tebi je grčka tragedija, antika, sve to je tebi bilo u čast bogova, znači su se prezentovali kao delovi, kao ti sad, ono, tebi je služba u stvari to, kao neka, pa nije predstava, ali to. Ali performans Pa neki jest, koji... svakako. I divno pevaju neki. Neki pevaju savršeno, neki manje. Neki ne razumeš kada govore, neki razumeš sve. Da. Tako da mislim da to baš zavisi od čovjeka do čovjeka kao i u svakom poslu. Ali super je crkva. Da. Jel ideš u crkvu kao? Idem. Ozbiljno? Da. Ali snimam i to mi je pa kao u sljedećem projektu mi je uslov da se nedeljom ne radim. Aha, znači To mi je ozbiljno. baš problem, da. Ja verujem u Boga. Stvarno? Da. Super. Ali to je kao komičarski, ako hoćeš da budeš komičar, stand-up komičar, onda moraš da ne veruješ u Boga. Jeste, malo je teško. Ja sam vrlo razmišljala da čime se ja bavim. Znači, jer oba posla su onako malo nemoralno. I onda, pa u smislu gluma, ti se ljubiš sa nekim ljudima, ti imaš tako neke, izgovaraš neke replike sa kojima se apsolutno ne slažeš, kao što ja imam tu sreću da upoznam i taj deo sveta. Tako da, baš mi je bilo teško, ali pevač Bjesova, Marinko, on mi je objasnio sve u 2 reči. Ti se sviraj. I ovako, kakav car! Tako da, eto, sad jednostavno. Ali da, bilo mi je teško pomerim to i to mi je dalje sve u glavi, ali sam u fazonu šta ja mogu da uradim. Mogu da, ne znam, dobar primjer neki, da promovišem neku ljubav, nešto, da ne idem na, spala mi je kap, da ne idem na, sve mi je spalo. Čistim se, otvaram se ga. Pa to, ja mislim da je to cijela poenta, da svi mi koji imamo 700 ljudi koji nas prate i gledaju, imamo obavezu da promovišemo neke dobre stvari, znaš, toleranciju, ljubav, sve to. U suštini ljubav, jer u svemu dobrom je ljubav. Da. I da, eto, tako da sam tu našla neki smisao. Mok. Šalim se, ne, stvarno je... Kako ti kao komičar pomiriš to
Boga i humor. Kako pomirim? Pa nema mnogo humora, pa onda nema mnogo da se miri, ali ne pominjem toliko. Ne. Pošto Na što se svodi tvoj nastup? Pa ništa, ispričam neke forice. Kakve forice? Pravim se pametan, malo ispadam glup, onda bude smiješno. Onda bude smiješno, da. Pa to je otprilike, ispadam glup. To je super, to je moj životni, da. Princip neki, to mi je carski. Da, ali ne znam, ima možda za komičare koje ja znam da su kao, da otvoreno pričaju o tome da su pobožni, ima možda 3. 3 na svetu? Za koje ja znam. Ne da su vernici, nego da pričaju o tome kao ja verujem. Da. Tipa Jim Gaffigan, Norm Macdonald, on verovatno laže, ali da pričaju. Obično je kao kontra, da. I nepodaštavanje. Pa jeste, zanimljivo je. Pa generalno u svetu, mislim i u muzike i tako to počeli su ljudi čurno me gledaju. Nešto sam snimala u Splitu i ovaj jedan mi vidi brojanicu i kao, što ti je to? Oko brojanica. Ti vjeruješ? Ja rekao, pa verujem, što? Pa ne izgledaš tako. Ja rekao, pa šta to znači? Da, izgledaš kao antihrist. Pa ne, iz njegove vizure. Ovu epizodu ćemo početi plakanjem. Ne. A tvoje su pobožni ili si ti samo izrod u porodici? To jest, izrod jesam, ali na svu sreću ne u tom smislu. Meni su pradeda, prapradeda, deda, sveštenik bili u zatvoru, komunisti, pakao. Ali ja nešto to nisam, kao kad sam bila klinka, bila sam uzornjava što je lepo, onda se apsolutno nisam osvrtala na to. Da. I onda sam se prošle godine vratila. Ali bez nekog dogmatskog razmišljanja i neke tako, pošto religija je opasno oružje, znaš, i jako lako možeš te ubaci u strah, u crninu, neku bes, brate, probudi se mržnja prema drugima. Ja sam na svu sreću ovaj drugi način neki našla, koji je onako ispunjen radošću, utehom i tako tim. A Burazir mi predaje veronauku i drži predavanja, to sam počela kod njega da imam na predavanje, onda me je to malo povuklo. Ojevo. Da, srednji brat je bubnjar, on nije baš u toj nekoj priči. Ako je najmlađi brat je... Ne, ja imam 2 starija brata. Aha. Znači... Jedan je najstariji, ima 3 dece, ima divnu ženu, predaje veronauku, drugi je bubnjar, kida to što radi, genije je i onda čitav život pokušavam bar nešto od njih da postignem i nisam im ni do prsta i onda sam ja odlučila da ću ja nešto sama i eto sad to nešto guram. Znači ti si najgora muzičarka u porodici? Apsolutno, ali najbolje pevam. I od deda mi peva savršeno. Dedu dolaze... Ja zato nisam znala da sveštenici mogu da budu loši ljudi. Jer deda je onako, je neko siromašan, on mu podmete pare i kao peva i dalje, čovjek ima 87 godina, drži liturgije, eto, jer voli. Ljudi se okupljaju, to je crkva na Petlovom brdu, ne znam kako se zove, ali deda kid. I tata kida kako peva. Svi smo tu. A šta je tata? Pa tata je ekonomista, ali svira u kafani. Znači, crkva, kafana, to su mesta. Sve. Da. Čitav život borbe između ta 2. Da. Ali nema glumaca u porodici. Kao nema. A onda sam otkrila, moj brat je sa 7 godina igrao u Beogradskom dramskom. A onda je to. Moj srednji brat je imao ulogu u jednom kultnom našem domaćem filmu i za to me. On kaže, ja sam sa 15 godina završio to, ti jadna sad. Gde je glumio? Rane. U Ranama je glumio. Opa. Tako da to, mama je igrala u predstavama kad je bila mlađa i pevala, to isto nisam znala. A kad sam živjela u Zagrebu, jer sam radila jednu super seriju, otkrila sam da je moj neki pradeda bio prvi u prvoj postavi Narodnog zagrebačkog kazališta. Pa znači sve je to u genima. Sve u genima, ljudi. Bukvalno. Ja nemam ništa s tim. Pratim svoj. A koji ti je najdraži? Brat. Ne. Gen, da. Šta najviše voliš od tih? Pevanje. Pevanje najviše? Pa što si upisala glumu? Pa da ne bi morala polažem neki prijemni na neki drugi fakultet. Aha. Ja sam ima fakultet za pevanje?
Te bre, pa tu moraš da se školuješ. Mislim, ne da za glumu ne mora... okej? Da, ja već pola godine sebi govorim prestani da govoriš, nećeš imati posao i svaki put se nešto desi. Kao, na primjer, ne znam da li ste ispratili, ali uživo u programu su mene budili na snimanju, znači niko me neće zaposliti jer spavam, umjesto da učim tekst koji inače znam, ali dobro. I tu sam se prodrala onako u kameru. Tako da mislim da je ovo super što ste me zvali, jer mislim da je ovo jedan od mojih posljednjih intervjua. Ali da, gluma sam upisala... Ali srećom niko ne gleda. Pa to je... Ali... Da, gluma sam upisala slučajno. Ja sam išla u srednju školu Tehnoart, juvelir, pravim nakit i tako to. Normalno. I to je carski, jer sam to upisala da ne bi morala položiti matematiku, srpski i taj prijemni, nego kao slikaš, crtaš, švajaš, super. I to mi je bilo mnogo lepo, imala super razredno, sve super. Onda dolazi 4. godina, kreće matura, ovo ono. U stvari, ja sam u 3. već shvatila da ja neću položiti maturu, nema šanse. I drugarica me odvala na teraziju, ja rekao, vidi ovi pevaju, plešu, džuskaju, glume i dobijaju pare. Ja hoću to. I onda sam upisala privatnu akademiju i počela da se bavim time. I kako je bilo na privatnoj akademiji? I nisam još završila ni to. Nisi završila? Ništa nisam u životu završila. Daj Bože da nađem snage da položim još 4 ispita. Pa dobro, a šta ćeš polagati bez veze? Pa, čisto da ne budem sa osnovnom, pošto tehnički nije osnovno, nisam završila. Znaš, to je malo, sad ako ne diplomiram, ja nemam ništa. Neškolovana osoba. Neškolovana. Pa da, prilično. Ali što ti se više sviđa gluma? Šta je? Muzika. Da. Ja ne slušam ljude. To je super. Za voditelja je odlično da ne slušaš uopšte ljudi pričaju. Jeste. A što ti je pevanje bolje? Šta ti se više dopada? U čemu je razlika u stvari između pevanja i glume? Da. Pa znaš šta, ja pored toga što pevam kao pišem tu neku muziku, nešto kao komponujem uz pomoć drugih sposobnih ljudi. Znaš, ja sam u fazonu, kao, harme nešto, oni krenu pričaju, jer pa ne znam, ali tu, ru. I onda tako. I to mi je super, ceo taj proces pravljanja i nastajanja pesme sa drugim ljudima. Ali pevanje mi je, ja ne znam, ja od kad sam se rodila pevam to, bukvalno. Znači, bukvalno. I to mi je bio, ja kad sam besna, ja pevam, ja kad sam srećna, ja pevam, ja kad nekako to mi je nešto najprirodnije što imam, što poznajem o sebi, kao jedino što znam da je moje i da to baš volim, to je pevanje. A gluma je super. Je li Đure Balašević dobar pevač? Pa jeste. Znači nije. Jeste. Pa nije, super je. Ima svoj, ja mislim da je dobar pevač onaj koji ima svoj identitet u glasu, a on ga svakako ima. Dobro si izvukla. Pa, znaš šta, u Triboje zvuka Cukić piše one najave, pa ja to sad moram da učim i to sve. Vokabular mi se razvio, hvala Cukiću, car je. A Cukić je dobar pevač. Cukić je fenomenalan pevač. Hoćemo ga zovnemo ovdje da dođe. Ajde, on je, kako je sladak. Car. Mnogo je sladak. Baš je gotivac. Delo je ko neki dobar čovjek. Baš je dobar čovjek. I dete, kod ima 2 godine, onako energija, sve, sad je tako mnogo, baš je car. A on mi mnogo pomaže za Triboje zvuka. On je naravno Jelena Vlahović koja je autor cijele emisije, ali baš su mi pomogli. A je li Dejan Cukić nastupa negdje ili je samo... Ima sad koncert, ali ne znam da ti kažem kad. Ali ima koncert veliki sa novim albumom. Da, možda Ulica bez brojeva. Misteriozno. Šta li je hteo da kaže? Da. Ali ne znam jesi li... Šta? Možda mislio na... U čemu je razlika između glume i toga? Zašto? I nastupa u koncert. Ajde, završi pitanje, izvini. Nema, samo se pravim da... kao... I onda ti uskočiš. Dobro. Pa razlika, tebi je glumac, scenariju izrežiran, si govoriš šta ti neko kaže. I moraš to prirodno da kažeš da ne bi izgledao kao čudno. Mislim, kapiraš. A koncert je energija drugih ljudi, ti pevaš to što hoćeš, kako hoćeš, mogu vrišti, mogu ne pevam uopšte. Mogu lupetan glub, znaš, mnogo je dobro. Siđem u publiku pa ne mogu spopne jer se ugojila i tako to je bilo jako smiješno.
Pa me novinari dižu. Gde je to bilo? Ali to je bilo na Beer Festu. Sa E-playem ili sa Kikom? Sa Kikom. Da. Ne, sa E-playem na Beer Festu je bilo fenomenalno. To E-play svirao na main stage-u. I bilo je puno i ljudi super pevali i super energija bila i mislim oni svi kidaju kako sviraju i tako da. A ti si bila u E-playu... 6 godina. Da, ali tvoja pozicija je... Prateći vokal. Prateći vokal. I levo smetalo. Bukvalno sam stajala uvijek levo. I smetala. Ali ti više prija ovako kad si u Kika bandu Pa Kika. različito je. Baš je različito. Znaš, Majina muzika je mislim, potpuno drugačija. I drugi osjećaj. Maja frontmenka. Maja, frontman, tekstopisac, kompozitor, Trut koji kida onaj bubanj. Stvarno ga kida i Nemanja koji divno svira gitaru i super je bila A energija. što ga zovu Trut? Ja mislim da je očigledno. Zato što izgleda kao Trut. Zato što je car. Aha. I obleću ga ćele. I sladak je komed. Hoćeš da nastavim? Ajde. A šalim se, daj mi vodu. Nadala sam se da ćeš reći ne. Da. Hvala. Samo zato sam rekao. Da, pa ja. Čemu je? Ja nekako kad gledam, ja bukvalno ne znam šta radi prateći vokal. Šta su njegova zaduženja? Pa evo, ja ne znam šta su zaduženja realno pratećih vokala. Ja sam pokušavala da budem dostojna zadatka koji su mi dodelili. I ništa, pevam i skačem. To je otprilike moja funkcija i nešto sam na onom, ljudi misle da sviram klavir, ja ne sviram klavir. To je samo vokoder i to ja stiskam i onda to daje boju i onda majče preko toga roka. Da, znači... Ma super je bila, stvarno. Bilo nam je lepo. Ja se izvinjam, ali mi na snimanju, znači već 2 dana, možda čak i 3, koleginice su izvalile tu pesmu i sad je svaka druga, kad god neko tako nešto kaže kao pa bilo je i svi kao lepo. Tako da... Koja je to pesma? Neću da ti kažem i sad me sramota što uopšte znam, ali sad ne mogu da se pravim više. Sjedim tako za stolom i nešto razmišljam. Treba da kažem, kako nam je nekad bilo lepo. A to je ova nova pesma, vidio sam u trendingu. Pesma. U trendingu. Ma car bre, svaka je čast. Super povratak, smrškila sve, svaka je čast. Kako je smršala, ja 2 kila skidao u 1 dana. Ja lažem, ali, noš, sve su me objasnile, sve su me koleginice objasnile da je ona bila trudna. Da. I to sve i sad se vratila bolja nego ikad, jača nego ikad sa novim stilom, sa nekom vrstom jako zanimljive dikcije u celom tom, da, onako zanimljivo za istraživanje, da. Recitativ neki i onda ima bi lepo i malo u spotu ima malo Beyoncé fotografice, mislim kao nešto, ona žuta halja, to sve sam ispratila, kapiraš? Da. Ona je naša Beyoncé i napravila je Lemonade. Ne znam. Ne umem da namignem. Jesi vidio da sam ne, okej. Ajde, pričaj. Ne znam što znači te reference Lemonade i to. To je album od Beyoncé, liče. Znači, kao Jay-Z je prevario, ona je napravila ceo album. Da. I eto, oni su... A sad je nju prevario Rasta, pa je ona napravila album. To ne znam, nisam ulazila u to. Ali jeste? Pa ne znam ja ništa. Prevario, a? Ja meni ogorčano delo. Ne znam, nisi čula ceo album, samo čula bilo nam je lepo. A i delo je da bi Rasta imao seks sa drugim osobama. Dok je... Druge osobe ne sedi. Što ne bi imala seks sa Rastom, Bože? Odličan muzičar. Uspešan čovjek. Poznat. Izvini, podrignula sam. Ali to može da se iseče? Ne može. Ja nikad neću imati dečka. Znači, dobro. Ne znam, kad budeš video ulogu u seriji, shvatit ćeš zašto. U ovoj seriji? Da, u ovoj seriji Igra sudbine, 21H, Prva TV. Nova TV, a? Prva, da. Nije, ali ja mislim da je Rasta dobra prilika. Kakvih ima prilika, Rasta je odlična prilika. Jel nema dredove sad? Ti ne shvataš šta si sad uradio u mom životu.
Što? Ti bukvalno ne shvataš. Pa ne mogu sad ti kažem, mogu ti Dobro, kažem dobro. iza kamere. Dobro, onda ću preskočiti ovu temu. Brajkoviću, Zuki, Đole, pokojna sam i volim vas. Morala sam to da uradim. Sad ajde nastavljamo. Van ove... Nešto za dredove nisam smjela. Ne, super. Da preskočim, znači, temu rasta. Ne moraš da preskočiš, Dobro, sam i šalim sad se. pričamo o meni, pa me onda vređa kada komuniciramo o drugim ljudima. Aha, dobro. Čujem da voliš da kuvaš. Pa ja volim, da, i baš volim da jedem. Ali sad ne stižem da kuvam, ali stvarno dobro Ali kuvam. stižeš da jedeš. Da. Mada sad od ove dece ne. Moram Šta najviše stvarno voliš da kuvam. kuvaš? Šta najviše volim da kuvam? Stvarno najviše volim da kuvam supu, zašto ja bi živala na supi. Pa da, A, pileća mislim, supa, stvarno. juneća supica, ovo ono, sve Dobro, povrće. juneće bla, može bla. da bude dobro. Šta? Juneće može da bude dobro. Može, Sa rezancima. naravno. Da. Jer Odlično koristiš pije kocku, se ove žute. a kocku za supu koristiš. Ne, si normalno, Opa. sve samo začini, vegeta je smrt. Opa. A onda pojedem 10 palačina, kad znaš, kao vegeta je sranje, kao ima šećera, onda šalim se, ne jedem palačinke, ne jedem slatko. Već Jedan 40 dan. sati, da. Da. Ne A znam. bilo je lepo. Ajde, šalim se. Što si? Ne znam, već 3 dana obaram stvari. Ali ja volim isto da jedem. Aha. Ne bih rekao Moram nikad. priznat. Da, dobro. Je to bila šala zato što imam viška Ne. kilograma. Ja, dakle si ti? Ej. Iz Malog Zvornika. Stvarno? Stvarno. Ja znam neke ljude. Koga? Neću ti kažem. O, Ne jevo, mogu da šta setim je sve koga znam, ali znam misteriozno sad? nekoga. Znam nekoga. Da, ne možeš da se setiš. Ne mogu da se setim. Ako gleda to, nek zna da ga se nisi setila. Ili nje. Dobro? Ništa, samo iz Malog Zvornika sam. Ne znam što Dobro. sam krenula da pričam. O ukusima, da. U vukusima. U ukusima, zato što volim da jedem, nema šta. Da, dobro. To priznajem. Nije mi problem da izađem u javnost s tim. Ali ne znam koliko znam o ukusima. I onda me nervira kad tipa vidim neki snimak, neki fenomenalan restoran, kao neki fenomenalan kuvar koji napravi neki kao ukus koji je kao taj zalogaj koji ti treba da pojedeš. Ali imam osjećaj da ne bi razumeo šta pojede. Ne, razumeo bi. Te bi razumeo, nemam pojma. Razumeo šta- bi, nije vino je. Ja ne znam da opišem ukus. Ja znam da opišeš Ne. ukus. To ljudi koji umeju da seru. Kako bi onda razumeo? Ali ja mislim da kao seru, ali A oni dobro, imaju ali ti očigledno mi nešto... znaš kao neki čovjek koji tako ume da u nedogled. Sere. Da, Da, pa i umem, baš glupim stvarima. A pa to. Da, ukus nije glupa stvar. Ne znam. tipa, Treba imati drugu vrstu inteligencije i nemati mnogo prijatelja. Ja mislim da i to ima smisla. za šta? Za sranje? Za opisivanje ukusa. Aha, to. Jer kao, nemaš šta da radiš u životu i onda kao, sad će svi degustatori ikad da me zamrze. Jeste, Ali ja se samo šalim, zato što ja svi kritikujem degustatori- svoje, znači ono što ja ne umem, ja to pljujem da bi sebe Da. Koja reč? pa uzdigla. Opa, dobro je, pod pritiskom. 700 gledalaca, ali mislim da nam je oko pola publike degustatori. Mislim da ni jedan jedini degustator neće ovo vidjeti nikad. Hoće imam ja prijatelj. Nemam više. Da, i verovatno će Imala reći, sam, da. kako ne razumijete šta je pun ukus? Zamisli, ovo je pun ukus. Neću komentarisati ovo sad. Ovo je sveže. Ovo je na ivici, da. Ali ubaciš malo limuna da osveži supu. Limunu sve ubacujem. Znači, ti kuvaš isto ko što ja kuvam. Nije, ja stvarno uzmem kuvam. šerpu i ubacim sve u šerpu i skuvam. Jel? Nije. Nego, Evo mi na tiganju. I u rerni. ali u Znači suštini- šaran, punjen, krompirić okolo, folicu. Rokneš, mnogo je dobro. I zdravo. I da. Šaran zdrav. Pa jeste, masti su zdrave. Ali šaran je tovljen u nekoj ribarnici. Matu, Ko a ono znači? pilići su carevi. Sam ja rekao ništa za piliće. Pilići su ista su to govna. Samo kažem da su... Što oni ga neko kaže, znaš, tako neku reč koja ne bi smela da se govori. Pa se onda Govna. smema, rekla sam je 10 puta, da. Aha. Ovdje sme da se govori sve. Pošto niko ne Sme. gleda. Niko ne gleda. Nema nikakvog utjecaja To mi je emisija super. i onda Idem možda... samo po takvim emisijama.
Ne... Jel tako piješ? Da, kod kuće sa mikrofon stavim tako i onda pijem preko njega. Šta? Ne, šta škripi? Suzdržite se. Ko škripi stvarno? Tonac upropaštava ton. Pa to je to. Ali pratiš možda komediju, komičare, stand-up komičare? Ne pratiš ni malo. Prate moji drugari, pa mi onda pošli nešto, pa ja pogledam pa se smijem. Neki lik kao ima mnogo crnih humor i kao neki lik je u kolicima i krene ga proziva i velik u kolicima kaže pa ja mogu sve što možeš i ti. Ovi kaže, jel možeš ovo? To ti je smešno, voliš crni humor? Ne, meni nije smešno, to je njima smešno. Ali ima nekih baš dobrih, ali ne znam kako se zove. Znači ne pratiš toliko. Ne. Ali ima neko... Ali Pamela Adlon mi je car, ona je glumica, ona je komičarka i ima ovu seriju koja je najjača ikada. Da, Better sa Things. Louisom. Da. Ne sa Louisom. Njena serija sa njim čerkama. Da, ali Louis je sa... A jeste, on je co-writer. Da, Da. bio svojevremeno, pre Pre skandala. A znaš da je ona isto učestvovala u tom, mislim, nije učestvovala, nego je... Nabacivala mu ribe, zaključavala ih s njim dok on... Ne, šta je, on nije se to. skidao pa pred, je li tako? On je se zaključavao u prostorije sa gospođama koje nisu htjela da budu zaključane. Dobro. I pokazivao svoj polni genitalije. organ, genitalije, da. Show me your genitals, Da, genitals. Show me your genitals. ali ih je i koristio genitalije. Mislim, masturbirao je. Nije ih samo pokazivao. Znaš šta sam htjela da uradim? Krst. Ali gospođa Pamela je s njim kao da Ja sad sam Louis to shvatila, radi. evo ga pravoslavni humor. Znaš zašto je ovako? A ne može masturbacija, brate, u ovom položaju, a? Malo je teže. Pa zavisi s čim. To što kažeš. Šta, muška ili ženska masturbacija? Ništa, da, 0 bodova, ovo isto izbacujemo. Probala sam. Shvatam zašto nema puno vernih komičara. Da. Mislim, Ali ne vernih nije- komedij, nego Vernika, komičar. vernika komičara. Ali Vernika ne znam što bi bio problem kao da budeš vernik i da se zajebavaš s tim. Mislim, Ma ne, to je super. da. Ima super forica. Baš ima dobrih forica. Ne znam si video sliku, to je meni bilo super smešno. Moj brat je iskulirao, poslala smo tu sliku, on je bio u fazonu. Ništa. Brat Pop. Ovako kao, brat, veroučitelj. Veroučitelj, ja sam. I religiolog. On je završio... Ali nije malo doktorat, čudno da da. se kaže veronauka. Što? Pa to je pravoslavlje. Vera nauka. To je potpuno... To ne, zašto bi bilo problema između vere i A zašto onda je veroučitelj, a ne veronaučnik? Bravo. I ja pitam. Aj peticiju. Napišem. Ili da Veronaučnik. pozovemo mog brata sad da ga pitam. Jel imaš broj? Imam. Pa pretpostavljam da imaš brata u Možda broj. ga zovemo? Ajde. Mrzeće. Kako se zove Cigare brat? su ti ispale. Kako se zove brat? Vuk. Vuk. Da. Lepo ime. Sad će me ubija, znaš. Veroučitelj Vuk. Znači, šta ćemo ga pitamo? Zašto se... Ne znam šta ćemo da ga pitamo. Šta ćemo ga pitamo? Pitaj ga, jel nije malo čudno da je veronauka? Što je veronauka? Veroučitelja, ne verona... Dobro, veroučitelj umjesto veronaučnik. Ali to je... Čak i Oj, logično, Bože, ispašćemo kao učitelj. glupi, brat. Da, ispašćemo glupi. Aj, nešto drugo. Da, čekaj da ti ispričam prvo za tu sliku što me brat izignorisao. Da. I kao dečak i kao iznad piše 17-godišnjaka da sluša kao pop muziku 80-ih, kao drogi, alkohol, seks, bla, bla, i kao sve cveće, kad sluša pravoslavnu muziku, crno sve, mrak. Da. I realno je tako. Tako da ja ću da se potrudim da to promenim. Šta ćemo pitamo, brate? Ne znam, ja sam zaboravio uopšte ni što ga zovem. Pa nešto Nema ne veze, znam zvaćemo ga da zovemo. sljedeći put. Ajde. Izgubili Izvuko smo se. nit. Izvuko se. Ali je dobro. Izvuk se kao. Ništa, ajde, molim te, da postavi nešto. Odlazi. Odlična fora. Ovo, jel da? Nije Ne, loše. dobro. Što se ne prijaviš ovdje na open mic? Ne. Zašto, brate? Ja sam duhovita kad oberam stvari i padam. To je moj šarm. Da. I javi se ponekad 1-2 puta godišnje. Mada su mi rekli da je sada retrogradni Merkur.
I meni su rekli da sam ja umočena u bure sa tim retrogradnim Merkurom. Kao Obelix. Da. I ne znam, eto je retrogradni Merkur. Veruješ u horoskop? Ne veruješ u horoskop? Šta znači veruješ u horoskop? Pa ne znam. Kao pročitaš ono, pa kao ja, to će mi se desi. Da. Ne. A i ne ide baš horoskop i religija. Šta? Horoskop i pravoslavlje mislim da ne ide kao... Pa ne ide, ali ne da ne ide kao zato što zvezde nemaju utjecaj. Ceo kosmos je povezan i sve ima veze jedno sa drugim, razumeš? Znači, tebi ako trepajica ode ovde, to će promijeniti. Znači, ja mislim da sve ima svoje posljedice. I uzroke, kako sam ovo brzo rekla. Ali mislim da je problematika sa vraćanjima, sa horoskopima, sa natalnim kartama, ubiće me. Imam isto ljude koji to veruju i slušaju i to. Mislim da je to problematika jer ti navodiš nekoga i podsvesno mu ubacuješ neke ideje koje nisu dobre. Znaš, tipa ja ti kažem, brate, druga kuća, ne znam, ono, i kaže ti kao nije baš dobro voziš posle 5. Da. Ti, brate, kad sedneš u kola, posle 5 tiš da budeš u fazonu. I zato mislim da je loše, jer menjaš nečiju, eto, to je. Da, i govore opšta mesta tipa kao... Plus to, plus koliko prevaranata ima i svih tih, njih bi ubila, ali ti ljudi što tako odlaze i neću vidjeti. Da, ali tipa kažu... Ne bi ubila nikoga. No. Ali kad kažu kao u horoskopdžije, kako se zove čovjek? Astrolog? Astronaut. Dobro. Pa ne, sad, ali ne razumijem se baš u horoskop toliko, ali znam da tipa kažu... Da tipa kažu, vi imate komplikovan odnos sa svojim bratom. Da kao, tačno. Ali svi imaju. Da, pa naravno. Ali obično... Tebe nešto blokira da uspeš, da li... Da. Tu kada mi je došla ti nešto želiš. Šta pričaš? Kao ti imaš planove za budućnost. Ja ovako stvarno stojim, mislim, žena me tako, vole mene. Mene baš vole. Baš me onako vole. I onda krema priča i ja rekao, ja, gospodin, stvarno ne znam šta hoću. Pa, je rekao... Tako da, bez veze. Meni je to sve bez veze. Ta navođenja, kako se to zove... Mnogo su sugestivni i sugestivno se... Manipulacija sugestivnošću. I to mi je bez veze. Da. Aj, teško je nekako i verovati u to kako je sve postavljeno. Tipa, kad ti dođe odrastao čovjek... Kako? Odrastao? Odrastao čovjek i kaže ti da je jarac. Nekako zvuči kao da nije istina baš. Mislim, ja sam lav. Pa kao da je neko izmislio to, a? Da. Ti si lav? I ja sam lav. Stvarno? To je to, zato ova emisija ima uspeh. Da, zato što smo lavovi. A šta ste vi u horoskopu? Ajmo, Vuče. Šta? Žibar. Šta je? Žibar. Riba. Vuk je riba. Nemanja je... Devica. A ja svaki put kao pravim faci kao ja znam o tome. Teodora je rak. Oni voli da ovako rade. A Neša je... Isto rak. Isto lav! Imamo sličnu bradu. Ali odmah se osjetila lavovska energija. Jeste. Mi smo se odmah shvatili. Oni su tamo seli na kauč mučenici. Da, sunčan dan ovdje izvaljeni. Da. Pa ne, znaš šta, ja mislim da ima smisla kao koji si znak i to, jer si rođen u određenom godišnjem dobu, kada je, otko znam, određena ptica peva, pa ti to, ne znam. Ali mislim da to sve ima smisla, ali ne na ovaj način na koji ljudi prezentuju, kao i sve ostalo. Ja mislim da nema ni u jednom slučaju smisla, ali... Da ne veruješ da zvezda ima veze sa tvojim ponašanjem? I mesec. Mesec možda. Pa ima sigurno. Dobro, onda možda i zvezda. Pa... Promijenio sam mišljenje. Mislim da je horoskop... Sugestivnost, udarila sam se u zub. Kako se zove gospodin Orson Welles? Dobro. Znaš ono što je on govorio kao da je se bavio proročkim onim sranjima. Dobro. Sad moguće da lupetamo ovo sve. Sigurno da je Orson Welles. Da, gospodin Kane. Dobro. Građanin. Dobro, građanin Kane. Dobro. Pa da je izučavao ta sranja sa gledanjem u dlani tim kao i kako na osnovu čega oni sve zaključuju i da je u jednom momentu shvatio
Da je to glupost. Ne, nego koliko može to običnom čoveku da deluje kao nešto što je, kako se kaže, supernatural. Nadrealno. Isto ne znam, nemam baš mnogo reči u rečniku, što Vidim, isto da, mislim super. da nije dobro Ja za se osjećam voditelja. dobro. Da. Znaš ti ovo, ne, evo sve ne smijem pričati posle, ajde. Da, i on kaže da je uglavnom zaključio da je neka gospođa ušla, ili gospodin, i da je on zaključio da je umro brat. I rekao je, vama je umro brat. I ona kao počela plaće. I da on prestao time da se bavi. Ali sve se zaključuje tipa iz ako nosi ovako, ako su ramena ovako. Naravno, bre, pa to je psihologija gluma, analiza ljudi, to je super. Meni je gluma to baš... To mi je gluma pomogla da počnem da slušam druge ljudi i da ih posmatram. Znaš, da ne budem samo ja. Da. Naravno, kao i reditelji, sve njemu je oko izvežbano. I mislim da su ti ljudi koji se bave tim mađijama, vračbinama, tako to, osim ovih prozorljivih ljudi. Mislim, postoje zaista ljudi koji... Ja mislim da je to poenta da ti ljudi koji dobiju te neke informacije, ako su sa dobre strane, mislim da su to ljudi koji su očistili svoje srce od sujete, od nekih tako momenata. Da. I zato mislim da tako neka vračara koja ti ne znam šta uradi, pa ti nešto kaže, jako teško može to da bude na dobro, jer vara ljude i onda to nije dobro. Potpuno nema smisla. Ima smisla. Ima smisla, ali nisam logički lepo izgovor. Nema veze, dobro? Ajmo, bežte mađije, bežte demoni. Dobro, ne znam šta je još oblaci sivi. Znaš šta je isto bilo zanimljivo? Ovaj film u kom si glumila. Pa onako. Ne, zanimljivo mi je ime. Režija, znači. Da. Dobro. Da. Mada i reži ima smisla, jer je ova sva je... Nije, kad sam vidio da su je prorezali, onda sam rekao, reži. Da, bocno. Da, bocno. Da li imaš nešto mi kažeš o tom filmu? Jesi ga gledao? Nisi? Odgledao sam film. Stvarno i? Da. Odgledao sam ga kad je bio na festu nekad prije 1000 godina, jel? Pre 2 godine. Šta? Nije 1000 godina. Pa dobro, ali nije bilo ove godine. Ove godine nije bio ni fest do duše. Nije bio još. Ali će uskoro. Da, prošle godine je bilo. Februar. Jesu, februar. Pa da, pa znači, možda fest upravo ide, ja ne znam. Mislim da kreće sljedeće ne, sad je Berlinare, da, Berlin, film festival. Tamo je odličan film. Ima sad premijeru. Da. Otac. Kako ti je bilo tu da budeš glavna uloga? Si bila nekad prije toga glavna uloga? U filmu ne. Znaš šta? Odsekla sam se, pa sam tražila od reditelja da me zameni. Pa me on izignorisao, oterao 3 lepi, sam otišao i nije mi se javljao 2 dana. Ali ja sam se toliko uživala, pošto su mi kolege bile genijalne. Tako da su mi olakšali posao u smislu, samo sam ih slušala u sceni i radila po njihovom navođenju, tako da su mi mnogo značili. A ta premijera na festu, ne znam, mislim da se nemoćnije nisam osjećala u životu, a verujem mi sve što mi se dešavalo u životu i to mi je bio toliko poražavajući osjećaj. Zašto sam tu shvatila da sam sve vreme u kadru, znaš, i sve se vidi i bilo mi je neprijatno i tačno sam vidjela svoje neke slabosti, svoje neke tripove koje nisam uspela prevaziđem do tog snimanja i tako nešto. Mislim, to ja znam, to ne znaju drugi ljudi, hvala Bogu, pa nisu to ono, mislim, nije me niko iskritikovao, nije me niko zamerio, čak su bile i pozitivne kritike i super je prihvaćeno i baš sam zahvalna na tome, mnogo mi je značilo. Ali to da si ti u onoj punoj sali i gledaš sebe na onolikom ekranu i sve vreme si tu. I svi te ostali gledaju. To je strašno. Čuješ komentare, čuješ, nisu mi dali ni da uzmem kokice, ni Coca-Colu. I onda sam tako samo sedela, ovako ne šta da radim, ja ne griskam nokta, počet ću. Znači, baš mi je bilo grozno. Imala sam, sa svoje leve strane, imala sam kolegu Đorđa Kreću, koji mi je mnogo pomogao. On je išao sa mnom, pa me on malo smirivao.
Ali baš mi je glumio bilo film. strašno. I kako se završio film, ja ovako stojim i pošto sam ja bila tako spičkana sva i tako sam se sredila. premijera je. Nisu me prepoznali. Pa da, mislim, to sam naučila da to radiš ne zato što se ti dobro osjećaš u štikletinama i haljeni, nego da bi odao poštovanje nečemu što si radio. I mislim da je to mnogo lepo i mislim da se to polako gubi kao svi smo previše cool. Brate, primio si nagradu u pozorištu. Obuci, cipele i farmerke i možda sako. Ili neku lepu košu, znaš. Mislim da to zaista ima smisla. Ja sam prva bila tako kao ide na premijere, kao bez šminke, sve nešto. I okej, bez šminke, okej. Ali bar da se središ, znaš. Da. Jer bez veze, neki ljudi su radili na tom projektu, pa i da su 2 dana radili, to je krvav posao, pa treba odati A poštovanje. koliko ste dugo snimali? Ne sjećaš se. Pa recimo 20 dana. Aha, pa dobro. Pa zato što je jedan kadar, jedna scena. Da, vidio I onda sam. je to, da. I uglavnom jedna žena ustaje ispred mene pa svi mi kaže, ovo je najgori film koji sam ja gledala u životu. I ovako. I ona odlazi, ja ne mogu na binu, razumijem, sve mi se plače. I ovaj me natera, bukvalno šutnu u dupe, kao, dobro, i ja se popela tamo, izgledala sam ko retardirana na onom poklonu. Nešto sam sa rukama radila, ne znam. A frizura mi je bila super. Kakav je bio aplauz? Baš su bile ovacije. Da. A Ne onda znam. ta gospođa nije u pravu. Pa dobro, dosta je bilo u mojoj porodici. Pazi, mi smo Jovanovići. Nije meni do sad nijedan projekat prošao da nije bilo 3 vraćanja, jer su stalno tu i mnogo nas je. Tako da, da. A super je film. Mislim, super su sve, da, ima smisla pogledati ga, čini mi se. Ima smisla. Mada ja Nisam video taj smisao. Ne, nego, ali meni se često dešava da ne razumem uopšte šta se dešava. Da odgledam film i da ne skontam šta sam odgledao. Pa ne gledaš film da bi ga skontao. Nego da bi se zabavio. Ne. Ali nije, nego ne bude mi jasno tipa nju u bodu na sred Dobro. filma. Na početku filma. Dobro. Da se ona bori s tim i da na kraju i njenog gospodina Ajde da u bodu. pričamo o tome, to mi je super. To mi je strašno. Šta to ja znači? se nisam oporavila od te scene, znaš? Od Ja tu scenu nisam... scene u bodu. Ne. To mi je okej. Nego ove druge scene. Kad gospodin Nemoj u bodu. ćuti sad, nemoj da otkrivaš, molim te. Ali mogu da ti kažem da mi je to... To nisam, ja i dalje nisam pogledala tu scenu u filmu. Znači ja sam ovako gledala. Strašno mi je. Ja bukvalno to ležim, neću ja kažem sad šta se dešava. Ja zadržavam suze u glavi. Znači dok ležimo, nakon smo imali samo jednom da snimimo tu scenu, jer je jedna gospođa sa psihičkim smetnjama, mogu tako to da nazovem, pravila probleme, uletala u sred kadra, bacala neku čudnu vodu, hvala Bogu, neka komšinica. Da, baš nam je napravila pakao i mi smo morali, znači ja sam dvojicu kolega, Nikolu i Raleta, upoznala taj dan. I morali smo odmah da snimimo i ta scena, jedan kadar video si, znači razmene, stvarno je heavy scena, pritom baš je heavy u svakom smislu, i da je gledaš i da je radiš i da je sve. Mi smo i razmišljali jednog godinu dana da li ta scena se radi ili ne. Ali, to je cela poenta, znači nju u bodu. Pa joj se dogodi to. Znači, ostavio dečko, ubili se, pa joj se desi taj pakao što je njoj, koja je muškarača. Ne mogu ti, to je najstrašnija stvar koja može da joj se desi i onda je ortaci vide polugolu. Tad ona puca i odlazi da svima... Bitno je bilo što je polugola. Vrlo. Tu mogu da se mi je poistovetim prošlo. sa njom. Da, gledajte film. Šalim se. Ne, ali... Ako hoćete da... Ništa, drugar mi je poslao poruku, kaže, za rođendan silikoni, ne više se blamiraš. Evo, to je nema veze. Nije umetnost, samo nisam srećna. Ali, šalim se, ali tu mogu da se poistovetim s njom, jer ja kao neko ko nije baš uspeo da se složi sa svojom nežnošću, svojom tom ženstvenom nekom stranom, meni da ortak vidi grudi, to bi mi baš napravilo problem. Onako, traumu bi mi ostavilo. A sad su ti svi ortaci videli grudi. Da. Nisu svi, neki nisu išli da gledaju film zbog toga, znaš? Kažu te... Pa dobro, možda nisu znali. Ne, znali su da ima Svi i su zato znali, nisu aha. htjeli da idu. Da. A, pa dobro. Baš lepo od njih. Pa super su mi drugari.
Pa ne gledaju i ove serije zbog mene, kažu kako te čujemo, tako menjamo. A ti? Pa ni ti ne voliš verovatno da gledaš sebe. Ko ti? Ne, ja gledam sebe, da. Gledam sebe. Tad mi je bio baš pakao, ali što? Pa ja tako učim. Znaš, jer često nisam svesna šta radim. Da. I kako dominiram, ono. Ja nekad gledam svoje nastupe i onda... Pa naravno, ali to je potpuno okej. Zgužva želudac. Dobro i treba, ali čim uništiš tu sujetu i taj ego, kao ja sam trebao budem savršen, pa sad nisam savršen, pa me je sramota, kad kreneš to gledaš konstruktivno, tebi bude super da se gledaš. Da. Opet si... Šta ima ova voda gazirana, baš je problem. Samo vodu pijem. Znači 20 dana. A snimala si sa ovim... Sa Mladenom Soviljem, sa Markom Janketićem, sa Đuđinom Radić, Marko sa Milanom Janketić, Čučilovićem. sin Jeste, pokojnog. pokojnog Da, Jankete. Miše. Htio sam njega da dovedem. Kog? Kako ti nije sramota? Ne, Kako pa dobro, ti ne, nije nisam... Ne, pa nisam shvatila. Hteo sam sina da dovedem, da. Pa super je Marko. I ima mnogo što da kaže, stvarno je Pametan. životan i pametan, da. Ali mislim da sam hteo da ga zovem najviše zbog njegovog oca. Pa dobro, Da priča o to je ocu. velika čast Ali ne znam, je li imati to svog možda oca. malo nepristojno, a? Pa mislim da jeste. Jeste, podosta Mislim, nepristojno. ja ne bi to uradila, ali ti ako misliš da to ima... Mislim, ima smisla Ako sam ja svakako, jer se... nepristojan. Ali da. Možda napraviš prilog o njemu. To je Ne mogu se kao napraviti baš- neke priloge. Ovako Da, mi je. teško je. Ajde, promeni temu, jer, znaš, počeš se oplače. Nemam više tema. Ali, Nemaš više teme. Hoćeš da ti nabrajam s kim sam igrala u filmu i koje je sve sjajno. Ajde. Znači, rekla sam Milan Čučilović, rekla sam ove prethodne. ali znaš šta nisi rekla? Šta je poenta? Što su oboje izbodeni? Žalim se, ne, znam, naravno. Naučila sam, imam podsjetnik u telefonu. Znači, Kosta Đorđević je rekao, žalim se, cijela poenta je da se prikaže kako klinci iz nedostatka ljubavi postaju ludi i sad na kojoj strani neki postaju posesivni kao što je ova mala, brate. Neki ovo, neki ono i na kraju njega izbodu, a on jadan uvučen samo zašto je sa tom ludom, on je hteo da bude neko ko nije i završio izboden. Ja mislim da je cijela poenta koju sam ja sad naknadno shvatila to, brate, ne goraj nos da mu nije mesto i radi ono što je za tebe. Jer kad bi svi ljudi na svijetu radili ono šta vole, brate, ne bi bilo rata sigurno. Pa, Sigurno. osim ako neko ne voli da ratuje. Ne onda- može da voli da ratuje, to je isto bez neka frustracija, tako da ne može da voli. Ne možeš ti da voliš nešto destruktivno. Ne možeš da voliš da ubijaš ljude Ne. kao. Možeš da uživaš u tome da ubijaš ljudi, da imaš strast prema ubijanju ljudi, ali da voliš ne možeš. Da. Voleti je besebično, Šta je? bezvremenski. Bezsebično. Da. Okej, smorila si. Nisi smorila. Nisam. Pa evo viš da se svi smeju. I ovo je... Evo upravo su se nazvali. Viš da svi Nije sve i on dobro. kao... Nije, svi su nasmejani. Nismo A on smorili. ovadi nožić iza i kao Nisam. svi se. Dosta s nožićima i sa sečenjem i rezanjem. Pa ne znam šta ti je stvarno. Nije. Problem je što je Problem je u meni. To ću priznati Nije, brate, sad. Kosta loše režira i to reci slobodno. Znači, nema poentu, draga Nije, mi ali je. eto. Bez veze scenariju, Ali napisao eto. fotografije, bez veze, samo ja imam Ja nisam smisla. skontao. Ja ne kontam taksistu. Šta je taksista? Šta je fura s taksistom? Koji taksista? Scorsese ovog taksista. A, Šta je tu fora? Pa tu nema šta da kapiraš šta ti briga dobar film ovako. Ovako dobar Za film. loženje. Šalim se. Ajde. A ovaj je bio, dobro, ovaj je bio o kako se zove, vršnjačkom nasilju. Ne kontam ni vršnjačko nasilje. Kako ne Što je? kontaš? To u Zvorniku nema, malom. Ne, ali Ne. Izvini. što se zove vršnjačko nasilje? Pa vršnjaci međusobno. A ako se dva čovjeka od 75 godina maltretiraju, je li to vršnjačko nasilje? Pa ja bi to tako nazvala. Znači, svako nasilje, Koje je u godinama. Mislim, Vršnjačko ono, nasilje. da. a 8. razred maltretira 7. Jeste, to je Nije. isto vršnjačko. Pa nisu Pa to su vršnjaci baš. vršnjaci. Ne bih rekao. A ne znaš šta ti kaže, brate? Pošto su jedni Sve 8, jedni 7. Sve što postaje interesantno je ti koji me preispituješ za termine koje je Da. odlučio neko drugi. Kako to veze ima sa mnom? Voliš Jokera?
Ne. Ne, Nemoj uopšte da otvaraš to. ne sviđa ti se film. I meni se ne sviđa. Ja sam bio u Ušću, sam ga gledao i bila je došla je majka iz Malog Zvornika i išli Pozdrav smo za u Ušće. majku. Veliki pozdrav Ćao, za staru majka. majku. I bili smo u Ušću, neka kupovina i kao hoće da gleda film neki i dođe mi sve neke gluposti, rekao ajte malo gledam Jokera, nisam odao Jokera. I prve one scene kao on stand-up komičar, moja majka kao ej. Ja tek sam I onda shvatila sad gde ideš. posle 4 scene on ubije majku. I kao, A ti onda... Ko se zadnji smeje? da. Nije, samo smo prešli preko toga. Dobije poremećaj. Dobro, da. Da, ali nije loš film. Znaš što bi isto volao? A, Da znam, da prepoznam kad je dobra, kad je loša gluma. Ko je, ne tvoj, mogu da ti ko je najbolji glumac u Srbiji? Ne možeš to da kažeš. Zašto ćeš uvrediti? Sve Šta ostale. sve ja izgovaram generalno. Nemam taj problem, nego ne znam da ti kažem, ne gledam. Domaću produkciju. Ne protiv. Ali znam koji glumci su sjajni, a ljudi Znaš ne ko je? priznaju njihovu genijalnost. Ali neću ni to da kažem. Đorđe Kreća. Da, to se priznaje, on je genij. Sjajan je, sočan glumac, sjajan. Mlad. Meni mlad nekako nije dobro za glumca. Nije, Treba bude star. slažem se. Treba bude star. Slažem se. Ne, pa da ne, Znaš ko je slažem se. dobar Posebno glumac? za žene, što se više ovako nabure lice, to je onako lepo. Bjelogrlić je dobar glumac. Jeste. Evo, nemam problem da pred svima Jeste. kažem. I ja isto. Dragan Bjelogrlić je dobar glumac. Odličan glumac. Znaš ko je dobar? Gordan Kičić. Dobar glumac. Oj, ne Odličan sviđa ti se glumac. Gordon Kičić. Nije! Znaš što se meni sviđa Gordan Kičić? Zašto? Zato što, znaš kako Gordan Kičić glumi da je srećan? Tako što se nasmeje. A znaš kako glumi kad je Bravo. tužan? Ovo ti je bravo. Ovo ti je veliko bravo. Da. Jer mi kao sad nešto kao filozofija, neka mistika, treba samo izgovori šta treba i budi u tačne emocije. Dobro? On se nasmeje kad je srećan. Jeste. Ali on kad je besan, on se nasmeje kad je besan. I tako glumi i kad je besan. Ja sam sad Šta- shvatila zašto ja možda imam mali otklon od njega. Isti smo. Isti Samo je on ste. bolji i uspešniji. Pa dobro. To, okej. Ali dobro i stariji je dosta. Koliko ima Gordan Kičić? 50? Vršnjak. Joj, super je ovo. Sviđa mi se, samo da nije izađe u javnost, ali hoće. Možda da bude na nekim privatnim kasetama kao samo. 42 Samo. godine. Pa on u Starim stvari si, treba tek izgleda da mlađe, napreduje. ono, takav čak. A koliko Bjelogrlić ima? Može reći da proveri Dragan Bjelogrlić godine. Znači, 56. E to su već neke to zrele već godine. nije vršnjak. Nije vršnjak i već su neke ozbiljne godine. A radila si za stranu produkciju. Da. To sam htio da te pitam. Ajde, o tome Otkud možemo to? Pa bio je casting. Otkud Kako to? izgleda casting? To me Casting, zanima. pošalju ti tekst. Ja sam tada bila Ko? Imena? produkcija. Ali ti se prijaviš Dušan negdje ili Popović oni je kao tada tebe radio nađu? casting. Aha. Dušan Popović je jedan reditelj divni. On je tada u tom trenutku radio kao casting director Da. za, ja mislim, To je Piper. casting direktor na srpskom. Da. Ne mogu da se setim reči. Ajde. Casting direktor koji je radio u tom trenutku, ja mislim za Piper. Piper je... Znači ja reklamiram ovdje ono besramno. Ne da reklamiraš, nego to sad kad izgovoriš ovdje u starom dobrom podcastu, njima sve deonice samo skoče. Ne, Blinkić. Da. Dobro, on je radio casting i zvali su me, ja sam tada bila u Pragu. I stiglo mi je tekst. Ja pročitam ono neki Vikinzi, nešto ludilo. Znači, uloga života. I jeste bila. I ja odem na casting posle par dana, posle 5-6 dana, tako nešto. Izgovorim ja taj tekst na engleskom.
Znaš engleski? Pa onako. I stvarno sam pokidala kasnije. Mislim, nije do mene, nego ja se ložim na to od kad sam se šta je bilo na gospodario castingu? on. Pa ništa, kao nemaš ti njega, nemaš ti, ja ga branim, on baš je, Jesi imala kao nešto ribu u imala ruci? skop. Mislim, imala sam metal, ali ja sam već videla koplje. Ljudi, to je gluma, brate, uživiš se potpuno i ti si tu. I dobijem ja ulogu, najsrećnija na svetu, krenu pripreme sa kaskaderima. Ovi se oduševe kako sam ja fizički sposobna. Bilo nam je lepo. Sam bila mlada. I to je bilo baš super. Pošto ja treniram tekvondo i tako sve to. Tako da imam dobru motoriku. I super sam sa oružjem. I onda su mi tamo odredili da mi se kirče bude. Moje oružje. I onda smo posle toga imali sastanak koji je bio u fazonu. I možda malo imaš probleme sa agresijom, ali to je super za ovaj film. Ja rekao, ne. A jesi nekoga... Slušaj. Aha. I onda je počelo snimanje. Da, ekipa, ti glum, pa lutilo. Mnogo dobro. I na svu sreću ja nisam znala ko su ti ljudi. Pa sam onda bilo onako vrlo opuštena. Imali, mislim, bezobrazno u smislu. Nešto kao prozivam ljude. To je moj način da im kažem da su simpatični. I onda a Englezi imaju sličan humor kao ja. Mislim, ne kao ja, daleko sam ja od toga, ali smo se razumeli, nema veze. Da. I meni produži reditelj. Svidimo se koliko sam se uživala u sve to jer sam hodala po blatu. Brate, to je, moj lik je bio mešavina Smigala i Pocahontas. Znači, u svakom slučaju, blato. I kad smo snimali scenu te velike borbe, ja sam baš kidala to sa kaskaderima, međutim, oni stavili statiste u tu ekipu od 50 muškaraca u oklopima koji trče na nas. Da. I kad su oni krenuli da trče, ja sam se sakrila. Šta si pobegla? Ja sam pobegla. Sa sve sekirom sam se sakrila iza drvene kućice na snimanju. To nije bilo dobro. Ja i dalje sebi to ne mogu da oprostim. Da sam tolika jedna mala. Ali da, onda sledeći kadar je bilo super i on se zaleteo, ovaj neki statist udario me po ruci, ja sam onda polomila sekiru po njemu i izvini, brate, eto. Bila sam u liku. Ako gledaš, ako vidiš, ako vidiš. Da. Još šalim se, nije. Preživio sve je bilo keca, on sam morala se kirčenov. Ali tamo su me učili luk i strela, to je ludilo, zapalete luk i strelu i ti gađaš. Znaš, to je bilo carski, ti se kirče pa smo pravili, ti pa smo oštrila. A ja sam se, meni se to mnogo sviđao, pa ja kad ne snimam, ja sam bila sve oko seta, pa su me učili kako se oštri oružje, pa sam sve vreme bila snimam mnogo. Šta se oštri, bre? Oružje. Ne, to koje su statistima dali. Aha. Šalim se, ne, bilo je tupo i bilo je ovako. Ali boli, brate, boli. Pa verujem da boli. Pritom je hladno, znači meni su, nema veze, hladno je. Znači imala si scena gde si... pobegla, šalim se. Ne, nego gde si ubijala narod. Da, bre, imaš scenu ovako ja grkljani, ovako kreće njemu krv i ovako besno. Da, mnogo je dobro. Super je, mislim... Kako se zove? A Sword of Vengeance, Mač osvete, na srpskom. Mač osvete. Mač osvete. Pogledat ćemo. Svi će pogledati. Da, znači super su efekti. To je radio taj Jim Vidon, kako god, ima dva je. Vidon. Pa, Vidone. On je inače za Spartaka radio specijalne efekti, ovo je njegov film, ono baš efekti su ludilo, fotografija ludilo, kostimi savršeni, Stefan Savković, naš čovek. Pokidujete kostime, šminka odlična, ne, Marinela, sve super, a glumci su Ed Skrein. Googlej, vidjet ćeš. Mogla si reći Annabelle bilo što. Wallace. Peaky Blinders i brate žena Annabelle i tako to. Ove je radio od Transportera do Game of Thronesa, do svega nečega, baš je ono ozbiljan. Dave Legendo, pokojni, on je bio MMA borac, ali igrao i Harry Potteru, igrao je vrate u Garićevim nekim filmovima i u tako tim nekim faca. Da. Edward, mislim, brda tu ljudi je bilo. Stanley Weber, on je francuski glumac, baš šuri. Da, ja nisam znala ko su oni. Aleksandar Radojčić, Nenad Pećinar, Ivana Jovanović, Milica. Tako, bilo je super, Boris. I ovaj jedan dečko, zaboravila sam ime. Nadam se da ne gleda. Ne gleda sigurno. Koliko snimamo već? 2,5 sata. Tako delo je, znači smorila si se. Ne, ja znam koliko ja lupetam. Da.
Pa ništa, došli smo ono do samog kraja. Do samog kraja. Sve što Imaš smo rekli... još nešto što smo preskočili. Šta? Je li imaš ti nešto što si htjela da kažeš, a što nisi uspjela zato što sam ja brbljao? Si brbljao. Ne znam, a gde znam? Dobro. Ne znam. Ali to nas dovodi do segmenta koji se zove Ne. pozitivni i negativni komentari. Šta misliš o tom imenu? Jel imaš neke što O si tebi, izvukao? da. Ajde! Da. Koliko si vrisnula. Znam. Ali moramo da promenimo ime pod hitno. Šta? Pošto pozitivni i negativni komentari uopšte nije dobro ime. Pa Bvana je rekao da se zove Bvana. Ali sam pomislio da možda nije dobro. Pa da se zove Bright Side of the ali znaš što sam vidio na RTS-u? Ima emisija koja se zove Ostavi sve i čitaj. Jel to nije baš dobro ime za emisiju? Pošto kao šta... radi nešto drugo, jel? Hoćeš prvo pozitivne ili negativne komentare? Pa, ajde, ne znam. Ajde negativne, Ajde. što su tako poređeni. Evo ovako, Mileusnić brate, to se zove čovjek tako, Dobro. je napisao, da li je moguće da je ovako lepu devojku napravila ona Rugoba Gagi Jovanović? Tvoj otac... Kak je baš car. Da, a i nije ti otac. A i nije mi otac. To je kompliment. Izvini, Gagi. Da, ovo je negativno za Gagija Za možda. Gagije, to nije... A Gagija čak nije ni Rugoba. Nije mislim, uopšte lep je. Rugoba. Mislim, Neću sad da... nije ružan čovjek. Evo reću. Ali ti mešaju to? Ne. Ne mešaju? Dobila bi ulogu da me mešaju. Pa ne, mislim, ne mešaju te ljudi koji daju uloge, ali Ne. publik. Dobro, Evo Mileusnić, brat, zna. da. Boga mi je on pomešao baš. Pa on je baš pomešao. Beluga 1 Dobro. kaže, super što je ova mala postala voditeljka, ti si mala. Super što je ova mala postala voditeljka, to narod voli. Antitalente. Hvala. Samo upornost, ljudi moji. Da. Ajde. To je negativan komentar. Jesi Dobro, jeste. Dobar prepasila je. mikrofon? Nisam, kapao sam. Dobro. Super, dobro, nisam te vidjela. A gdje je to? Da mu imam sad Ne kao znam mu ko je pošaljem to. poruku. Kako? Beluga. Mislim da je na neku vez da si voditeljka Super. Triboje. Ajde. 50 nijansi sive. Bar neko me primeti. Majstorza. Ili ti majstor za. Ali ni zašto, samo Nije majstorza. zašto. Dobro. Ko kaže da nemamo dobre mlade glumce? Evo ova Kika Jovanović. Haha, šalim se. Carski. Hvala. Dobro je fora. Ali ja sam glumica. Pa dobro, glumica. Aha, dobro. Ja se Razumeš? izvinjavam. Dobro je fora kao. Da. Biletar zatvorena zagrada. Znači, samo zatvorena zagrada. A, biletar. Ne znam što znači. Ali on kaže, alo devojko, opet tebi, hobiti su ludi iako su niski, o čemu pričaš? To je svoje pesme za istinski. Da, sjećam se. Koji su to hobiti ludi? Harfuci, Stursi ili Falohidesi? Tolkien nigde ne spominje ludost kao njihovu trademark osobinu. Prvo fact čekuj, a onda pevaj, a ne moraš ni tad. Dobra gluma spavanja. To ti kažem, brate, kidam. Ne bre, šta on... Sad me povredilo ovo za Gospodara prstenova. Si lud? Naravno su ludi. Boli, Hobiti. brate, cijela naučna fantazija. Ajde, i Hobiti su ludi. Naravno su ludi. Ti uzeo prsten i išao, brate, preko Mordora sa svim ovim... Ne, slažem se, taj hobit je lud, Pa lud. ali Biletar kaže da nije... Ne, nisu ludi, a Mary i Pippin? A šta ćemo sad? Ako oni nisu ludi, ja ne znam ko je lud. Ja se ne razumijem, nisam gledao nikad, ali on sad kaže šalim da im se to sad. nije trademark osobina. Dobro, da, to je bitno.
Očigledno mnogo Ok. bitno biletaru. Sorry, bre. Dobro, to su moj- negativni komentari, nije bilo strašno, ali ne bi ovo me rekao. pogodilo, ovo kad mene prozivaju lično, to mi je okej, ali ovo stvarno Koje? nećemo se raspravljamo oko ovih stvari. Oko Hobita. Da, Voliš da, Hobbit? pa imam tako stopalo. Lord of the Rings. Šalim se, ajde. To su bili negativni Dobro. komentari. Samo? U suštini nije A bilo nije. strašno. A glupo mi je da dovedem nekoga i onda A ne, ali meni je, ovo me 20 drugo ne negativnih zanima. komentara. A stvarno me ne zanima. Pozitivni Imaš te još? ne zanimaju. Pa sad su ostali samo pozitivni. Tako je kako je. Ja ne mogu da promijenim format. Da, a što nije, pa bez veze. Pa Mislim, će mogu malo. da promijenim Sad mi je žao format. što sam se iznervirala, ja sam mislila da imam još fora da ispadnem simpatična. Dobro. Pa sad su pozitivni, sad može da se kao, ja, baš lijepo. Markus. 3K. Dobro. Markus. Ako moram jednom Ja reći... Strakovač, da. Ne, nisam razumeo. Ali, ako moram jednom reći da opišem ovu devojku, onda ću reći osveženje. A ako moram s dve, onda ću reći osveženje, osveženje. To je jedna ista reč. Dobar komentar. Da, super, hvala ti. Devion Blue. Puderom sam, znači, toliko imam pudera da ti je ostao na šipci. Pa, Ajde. prva si koja je Je ležala ostao na puder šipci. Dobro. Devion Blue kaže, u svojoj karijeri u zagradi, a bavim se muzikom, nisam video da prateći vokal ovako zasjeni ceo bend. Znaš da je to komentar? Ajde, molim te. Na tvoj nastup na Triboje zvuka i play. Sad sam zaboravio ime pesme, ja se izvinjavam. Divan dan. Je li Divan dan pesma? Samo ne za nas. Jel ta pesma postoji? Postoji super pesma, da. To je s albuma Obični ljudi. Da, Baš dobra pesma i postala je hit i stvarno je mnogo emotivna i divna. ali ne slažeš se da si zasjenila bend. Ne. Dobro. Ali ima odgovor na taj komentar koji je napisala Magda 1388. Umalo 9. Magda je napisala, znaš koliko je dobar bend kad ga prateći vokal zasjeni. Pa dobro, Ali ovo su izgleda negativni komentari, a? Ovo je baš negativno i oko ovoga bih se svađala, ali nemam prilike. Imate neku maramicu? Evo, vala, sad Nastavi. maram. Ima još jedan pozitiv. Hoćeš li srušiti Ne znam. sve? Neću, trudim se da ne. Hvala. Opić. A brate, bi spod lavovi, materiću. Zbog toga si tražila maramicu. Mogli smo i poslije to da odradimo. Neću još i nos da duvam. Mislim da bi to baš prekardašilo sve. Dobro? Da. Ima još jedan komentar Dobro. koji je pozitivan, a koji je postavio Candy, band Candy. Nije baš nešto. Kristina samo nestaji. Osjeti se na prvu i kod tebe se odmah vidi da nisi neko koga zanima tuđe odobravanje i aplauz, već neko ko ide iz čiste emocije, a to je nešto najbitnije u ovom poslu. Samo nemoj da staneš. To ovaj čovjek I poznaje. neću da stanem. I ne mogu da stanem. Hvala ti. Meni je jako drago što to tako deluje. Ali nije Baš tako, mi je a? drago. Pa znaš šta, radim i svoje emocije, svojih nekih, zaista se trudim da budem iskrena u šta god da radim. Ali vrlo sam jedan plašljiv koji vrlo se bojim kako će ljudi to prihvatiti. Mislim, ja radim stvari koje znam da neće biti prihvaćene i koje će samo da mi čine loše, ali ja ih mislim. Ali to uopšte ne znači da to sa sobom ne vuče strah, anksioznost ili napade panike. I odobravanje od moje braće. Dobro, to je to što sam ja. Pa nisam, ovo mi nije bilo nešto super. Odgovor. Da. Ili kao za Ne, kraj. ovo za kraj. Mislim da si mogao bolje da izvučeš. Ili kao, ovo je sve što je ikada komentarisao na internetu, pa je to to. Aha, ne, nije sve, ali nisam više pronašao. To je Nisi, pronašao sam, ali mi je bilo možda... Bolje Ovi su mi da bili si najzanimljiviji. ovdje. Da. Ali mislim da smo završili ovaj intervju. Pa hvala ti. Imaš ti nešto da pitaš? Znaš na emisiju Lični stav? Ne. Dobro. Niko živ ne zna. Lik neki što intervjuše političare i onda na kraju uvek kaže, jel imate vi nešto mene da pitate? I onda oni postave neka zanimljiva pitanja.
A koji si godište? 97. Ma nemojte me ložite. Sad je preterao, stvarno. 89. A, dobro. To je okej. Čime se baviš? Si završio neki fakultet? Nisam. Hvala stvarno? što mi to nabijaš na nos. Uvek. Ništa, to je to. Tu sam. Evo, svoju možemo završiti. Nisam završio fakultet, ali emisiju ću da završim. Bravo! Ovo je dobro. Da nabacimo. Ovo ćemo iseći. Ja ti izreklamiram, moja šanca, ajde nastaviti. Hvala vam to je što ste to. gledali. Nije hvala tebi što si došla. Hvala.